Pa jedan lep vikend za nama je u Milenijumu. Bilo je 120 učesnika, naše dece je bilo 12-oro. Lepi mečevi, poslednji turnir inače u sezoni pred top 12 takmičenja kojim se završava sezona za mlađe kategorije. Odlični rezultati naših učesnika. Tijana Jokić je i u kadetskoj konkurenciji uzela bronzanu medalju, u juniorskoj je bila druga, što je ogroman uspeh za nju. Tim je osigurao sebi mesto na topu 12. Anđela Ratić je osvojila zlatnu medalju. Po mom skromnom mišljenju potvrdila da je najbolja na ovom turniru. Sjajna organizacija. Zahvalio bih se mojoj vodi koja je sponzorisala vodu za sve učesnike turnira i ljudima koji su volonterski pomogli da se takmičenje održi. Anđela, ti si danas igrala u kategoriji juniora. Kako je sve ovo danas proteklo i posebno kako je proteklo finale s obzirom da si igrala sa svojim koleginicom iz kluba? Pa ovako, bilo je dosta jaka konkurencija. Imala sam teži meč u polufinalu protiv konkurencije za reprezentaciju. To je, sam teško dobila, sam zadovoljna svojom igrom. Da, bilo je zanimljivo u finalu s tim što je ona dosta mlađa od mene i probila se do juniorskog finala. Imala sam malo sreće, ali dosta sam iskusnija i starija, tako da sam očekivala prvo mesto. Kažu da si ti i bila od početka favorit. Kakva je ostala konkurencija i šta tebe čeka dalje nakon ovoga? Da, kažu, bila sam favorit, ali postoji mnogo druge jače igračice koje mogu takođe da me dobiju. Međutim, ja nisam igrala turnire, više sam se usredila na ligu. Tako da, očekujem dalje play-off. Znači, sad sledeći što je play-off, pa turnir u Zagrebu i taj završni top 12 što će odlučiti da ću igrati evropsko ili neću igrati. Tijana, kaži nam ti kako je proteklo takmičenje što se tebe tiče. Ti si učestvovala u dve različite kategorije juče, u kategoriji kadetkinja, danas u kategoriji juniora. Kako se to izgledalo, kako su bili ostali takmičari, kako je bilo konkurencija i kako ste zadovoljni rezultatom? Bila je dobra konkurencija, zadovoljna sam rezultatom. Juče sam igrala za kadete, osvojila sam treće mesto, a danas sam igrala za starije juniorke i tu sam igrala finale i druga sam. Što se tiče kadetkinja, čula sam od trenera da si sa tim trećim mestom obezbedila plasman na neko drugo takmičenje. Da. Čemu se radi? O evropskom prvenstvu. Kad je to? To je početkom jula. I šta očekuješ od tog evropskog prvenstva? Očekujem da igram dobro i... Hoće biti dovoljno vremena da se pripremiš? Hoće, naravno. Šta je ono što prestoji našim stonoteniserima u narednom periodu? Njih dve smo već pitali. Šta njih očekuje, šta je sa ostalima i od koga možemo da očekujemo ovako dobre rezultate i na drugim takmičenjima? Žensku ekipu očekuje polufinale play-offa 6. maja. Igraju sa Sentom koja brani titulu prvaka. Što se tiče pojedinačnih kategorija, Tijanu Jokić i Anđelu Ratić očekuju topovi 12, što kadetskih, što juniorskih. I ti će biti završena sezona koja po meni onako dosta uspešna. Muška ekipa je možda, eto, ispali smo iz lige, to je možda bilo malo i neočekivano, ali dobro, klub funkcioniše ok, zadovoljni smo i uslovima, upravo se trudi da nam obezbedi što bolje uslove, tako da je, što se tiče vršnjačkog stonog tenisa, mislim da smo dosta stabilni.